pre svega to kao nije ni kompletan ansambl Narodnog pozorišta Pirot, Natalija Gelba nije s nama, ali Milica Filić kao gost došla i izuzetno nam pomogla na, u gradu na ovoj predstavi. A nekako sa Pirotskim pozorištem, pa ja mislim da mi sad već imamo neku određenu tradiciju, baš što se tiče teatra za decu i mislim da smo, jel te, manje ili više sa tim predstavama uvek uspjeli da najmlađoj pirotskoj publici, ali i oni stariji, ponudimo neki svet, neko izmeštanje, jel te, kažem, iz neke realnosti i mislim da je to veoma dragoceno kako za pozorište, tako i za decu i za grad, da neko pozorište ima tako raznolik pozorišni život koji je namenjen najmlađoj publici. I ovog puta taj izbor nekako je vrlo, vrlo lako došlo do izbora Ružnog pačeta kada smo razmišljali šta bi mogli da radimo, jer je nekako imamo se da smo i Saša i ja u konsultaciji osetili da je trenutno, pa mogu čak reći možda i nažalost, najbolji trenutak za Ružno pače. U nekoj današnjici gde deca odrastaju, puna raznolikosti, puna forsiranja da moraju da izaberu da li su ovo ili su ono, pa društvo u tom trenutku ne prihvata njihovu, kako kažem, ono što oni zapravo jesu i zbog toga bivaju ružna pačad, tako da mislim da je samim tim što je tekst tako živ danas, mislim da je tako i to korespondiralo sa predstavom, da je rađeno sa jednom lakoćom, a opet je ta tematika tako pipava, tako tamana, da smo baš imamo se polako birali sredstva i ono šta će se zapravo govoriti, odnosno šta želimo da deca nauči iz toga. A da li će stari prepoznati, mislim da je svakako hoće. Saradnja sa Milicom kostimografkinjom, Milicom Grbić-Komazec, je sad već nekako uigran tandem, tako da mislim da i ovog puta vas neće ostaviti ravnodušen ta njena kreacija koja je uvek nepogrešivo tačna. I po prvi put sam sarađivao sa Dudom Buržujkom, odnosno pseudonimom njenim, koja mislim da je isto takođe napravila jedan, da zapravo predstavi, daje skroz jednu drugu notu, izvlači iz neke klasične bajke koja se možda očekuje i baš daje neki, da kažem tako, rock'n'roller ritam celoj predstavi. Ali naravno puno nekih emocije i neke sentimentalnosti, tako da mislim da je baš napravila odličan posao koji podržava predstavu.